Pozdrav ljudi moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Kao što vidite po naslovu, danas ću, ajde da kažem, osvežiti temu o ceni života u Češkoj. Ovakav video sam snimao pre par godina, tako da imate i taj video na kanalu. Kako je bilo pre, ajde da kažemo, otprilike 2 godine, mislim da sam pre 2 godine taj video izbacio. Ali mogu vam reći da se cene baš i nisu toliko promenile. Neke namirnice su malo poskupele, ali ništa nešto drastično, vidjet ćete i sami ako uporedite prethodan i ovaj video. Masa vas me je pitala, zbog toga i obrađujem danas ovu temu, svi koji su se upustili, da kažem, u tu avanturu da dođu u Češku ili bilo koju drugu državu da rade, ali prvenstveno ste mi se javljali zbog Češke. Glavna pitanja su koje su cene rentiranja stana, koji su troškovi komunalija, struje, vode i ostalog, grejanja, cene telefona, odnosno cene minuta, poruka, odnosno usluga tih mreža od kojih uzimate same SIM kartice ili ti te pakete, cena hrane, interneta itd. itd. Uglavnom, ja ću pričati nekako iz svog iskustva, iz razloga što mogu se naći za ljude koji dolaze sami, možete naći sobu, bukvalno u dvosobnom stanu, znači da imate cimera ili 2 cimera u stanu, znači bez gazde, jednostavno 2-3 ljudi je tu koji se ne znaju pa se tako uklapaju cene. Za tipa 150-200 evra možete naći sobu u Češkoj, sad opet zavisi od lokacije do lokacije, naravno neke zone bliže centru ili u centru su naravno skuplje ako je potražnja veća, neki stanovi su skuplji, neki jeftiniji, manji stanovi su skuplji nego veći stanovi. Naprimjer ovdje u naselju gde sam ja, u centru sam, jednostavno tako mi odgovara zbog posla i svega. Stanovi koji su garsonjere i jednosobni stanovi su nekih 400 evra, 350-400 evra. Ja dvosoban stan plaćam nekih 500-550 evra. Tu negde između, ne znam tačno koji je kurs evra, krune, kako se to trenutno kreće, sve zavisi kad gledate ovaj video, ali ajmo reći, kazat ćemo da je moja mesečna kirija nekih 550 evra otprilike. Sada, pored toga, sve komunalije koje plaća, znači i održavanje zgrade, struja, voda, grejanje, ne znam šta još imam uključeno u sve te komunalije, ima gomila. Ali uglavnom sve to, znači čišćenje i održavanje zgrade, u održavanje, kod nas se održavanje zgrade malo drugačije formuliše nego ovde. Kod nas je održavanje zgrade, znači klasično čišćenje, iznošenje smeća, brisanje podova i tako to. Ovde to bukvalno znači održavanje zgrade. Znači krečenje hodnika ulazi u tu cenu, sve to odnosno sijalice, menjanje tih plafonjera, sijalica i ostalo, održavanje interfona, održavanje kamera u zgradi, održavanje lifta itd. Čišćenje, znači žena dolazi, čini mi se 2 puta nedeljno da čisti celu zgradu, odnosno hodnike po zgradi, tako da sa te strane stvarno sam zadovoljan i zadovoljan sam i stanom i stanodavcem, stvarno znam da masa ljudi ima problema sa tim, ali da li je sreća u pitanju ili smo mi jednostavno to uboli, stvarno sam zadovoljan sa stanom. Cena svih tih dažbina je nekih 200 eura, znači ajde da kažemo da nas renta i troškovi stana koštaju nekih 750 evra. E sad, internet je nekih 12 evra mesečno. Po meni dosta je povoljno, ne znam trenutno u Srbiji koja je cena za optički paket 100 megabita download i 100 megabita upload, znači 100/100. Ja plaćam ovde 12 eura, znači optički internet, 100/100,
ne znam koja je to cena u Srbiji, mislim da u Srbiji nema 100/100, možda imaju neki drugačiji paketi, možda grešim, ne znam kakva je trenutno situacija, ali pre par meseci kada sam gledao, ta opcija nije bila u ponudi, bile su neki paketi, mislim 500/50 ili tako nešto, ali mislim da je cena bila nešto dosta veća, možda čak i duplo, ali sad da ne grešim. Ne gledamo toliko kablovsku i češke kanale, ali plaćamo na primjer Netflix, znam da masa ljudi sad plaća i Disney Plus i šta ti ja znam šta još ima, ali mi na primjer uzimamo Netflix iz razloga što ja volim da gledam filmove, moja žena voli da gleda serije, tako da svako je našao nešto sebi i tu uslugu plaćamo nekih 10 evra, 11, a mislim da je još uvek 10, da su nešto kao povećali par kruna, ali još uvek je to, ajde da kažemo 10,1 evro. Tako da 10,10 centi, to jest ne 10,1. Uglavnom 10 evra ide za Netflix. Što se tiče telefona, paket sa neograničenim minutima, porukama, neograničenim internetom, ja mislim da je Vodafone kartica, koliko sam siguran, koliko se sećam. Zato što možete karticu da kupite bilo gde, ali odete onda kod nekog operatera i kažete ja hoću svoj broj da registrujem na taj paket, bez obzira kod kog ste operatera, znači oni vam automatski registruju taj broj. Možete da budete, kod nas MTS, Telekom, Telenor i tako to, znači gde god da ste kupili karticu, odete, taj paket mi odgovara, hoću taj paket, nebitno gde si kupio karticu, može, odmah. To je sad prebacivanje broja, ali kako to ide. Telefon uglavnom plaćamo neki 20 eura, odnosno taj paket. Ja imam nešto drugačiji paket, dosta je manji, zato što ne koristim toliko telefon, uglavnom to moja žena, na primjer, ima taj paket i koristi, ali to su vam, ajde da kažem, najskuplja varijanta vam je 20 evra da dajete za taj neograničen paket što se tiče i minuta i poruka i interneta. Ona malo više koristi svoj telefon. Ja malo više koristim internet, pa onda uplaćujem promocije, odnosno te mesečne za internet, što mi ispada jeftinije, meni tako odgovara, što bi rekli na dopunu sam, ali eto, ja koristim nekih 10 evra mesečno, znači duplo sam povoljniji, ali odnosno, kako se to kaže, rentabilniji nego ona, ali dobro, ona ima drugačiju uslugu. Odnosno trebaju više minuti i poruke jer jednostavno to više koristi. Što se tiče nekih drugih stavki, ajde da kažemo možda i jednu od glavnih stavki, a to je hrana. Sve zavisi opet gde se hranite, kako se hranite itd. Ali uglavnom mesečno ja mislim da oko 200 evra trošimo na hranu. Nedeljno, pošto nedeljno poručujemo ili ti nedeljno kupujemo hranu, kad kažem poručujemo, ne poručujemo iz restorana, poručujemo iz tih marketa, znači postoji online kupovina, ubacite sve u korpu, mislim da sam već pričao u jednom videu o tome, bukvalno online kupovina iz marketa, ugovorite termin kad vam odgovara, odnosno izaberete termin tipa od 9 ujutru do 10 ujutru, znači sat vremena, ili ti od 12 do 1 popodne, tako da vam u tom terminu kurir pozove i kaže bit ću kod vas kroz 10 minuta ili doći ću kod vas kroz pola sata da znate šta i kako, i bukvalno vam na vrata donesu sve namirnice koje ste kupili iz marketa i nemate potrebe da idete. Nama to na primjer odgovara s obzirom da dosta vremena gubimo što se tiče prevoza do posla i iz posla, i onda da ne bi jurili do marketa, nekako ta opcija nam je najbolja, poručimo sve preko aplikacije, ugovorimo vreme, bukvalno nam donesu sve ispred zgrade, siđemo, pokupimo te kese sa namirnicama, platimo i to je to. Obično nedeljno između 40 i 60 evra trošimo na te namirnice, i kažem između 40 i 60 iz razloga što ne kupujete svake nedelje isto, to jest možda ove nedelje smo kupili nešto više jer nam trebaju neki začini, ne znam, ulje, brašno, šećer i ostalo, ali sledeće nedelje, na primjer, to nećemo kupiti pa će malo manji račun da nam bude. Ali u proseku, ajde da kažemo, oko 50 evra
nedeljno da trošimo na hranu. Naravno, uvek tu bude i voće i povrća i nešto slatko, nešto slano za grickanje, sokovi, ovo ono, znači ja kažem nedeljna naša neka kupovina. Tu ne računam ako odemo na piće negde ili do restorana sa društvom ili tako nešto, znači to je totalno nešto drugo, ali uglavnom oko 50 evra nedeljno nam je ta neka potrošačka korpa, što se kaže, za kuću što se tiče namirnica. Garderoba je ovde po meni dosta jeftinija, opet kažem, sve zavisi šta kupujete, šta želite da kupite. Ja, na primer, majice najviše kupujem i nosim, vidi se po meni, vidi se i kroz videe, ali ja mislim da je najskuplja majica koju sam do sada kupio ovde u Češkoj bila nekih 8 eura ili ti 200 kruna. I to je bila neka markirana, mislim, Nike nešto, sad ne znam ni ja šta. Svidela mi se jednostavno majica i kupio sam. Što znači da ovde su se majice bukvalno po tim, ajde da kažem, Terranova, New Yorker i tim nekim njama kreće, ajde da kažemo, bez onih popusta, ali neke redovne cene su im od 4 evra do 10 evra imate da birate tipa majice, ali uglavnom garderoba je po meni dosta jeftinija ovde. Pravio sam onaj video gde sam pokazivao one lakostine patike koje sam kupio ovde. Bukvalno sam ih kupio kada sam se vratio sa odmora iz Srbije, zato što sam ih video pred odmor u Srbiju. Ovde su bile nekih, sad da vas ne slažem, ali između 40 i 50 evra, ne sjećam se tačno cene, to sam pričao u prethodnom videu, odnosno u onom prethodnom videu o cenama života u Češkoj. Iste te patike u Srbiji su bile negde oko 100 evra. Tako da razmišljao sam da ih kupim u Srbiji, jer sam ih vidio ovde na redovnoj ceni i onda rekao ajde, s obzirom da idem kroz par dana na odmor, vidjet ću u Srbiji koja je cena, ako su jeftiniji kupit ću ih u Srbiji, ako nekad se vratim kupit ću ih ovde. Međutim, kada sam u Srbiji video da koštaju negde oko 100-110 evra, bukvalno sam rekao nema šanse, 2 para mogu da kupim u Češkoj i tako sam i uradio. Šta više, mislim da sam ih pri povratku u Češku, znači posle nekih nedelju dve, ovde našao na nekom sniženju, ne znam, tipa 10-20% popusta sam imao na njih, pa umesto 50 evra platio sam ih 40 ili tako nešto, ne mogu sada da se setim. Uglavnom imate na videu, to jest u videu na kanalu, tako da možete da pogledate to. Tu sam pričao i jaknu jesenju da sam kupio za nekih, ja sad ne mogu da se setim, ali tipa 15 evra ili tako nešto. Tu jaknu do duše nosim i dan danas kada su onako svežiji dani i stvarno sam prezadovoljan. Kvalitet mislim da je malo drugačiji. Što se tiče, ajde da kažem, te kozmetike, to malo više žene troše novca na toj strani, mi muški malo manje, ali otprilike mislim da mesečno potrošim nekih 30 do 40 evra na kozmetiku, odnosno što se kaže parfemi, dezodoransi, kupke, šampone i ostalo, ali ne kupujete znači svaki mesec to. Obično te drogerije ovde imaju nedeljne popuste i na šampone, znači na sve proizvode i na parfeme, i onda masu parfema sam koji su bukvalno po 70-80 evra sam kupovao za 20 evra, 20-25 evra, nađete na sniženju nekom, stigla nova kolekcija, stara kolekcija bukvalno na po 20 evra sve, 30 i bukvalno sa 70 evra 50-70% popusta daju, tako da je to odlično. Obično i ja tako kupujem parfeme. Znam da žene baš ne hvataju toliko te popuste zato što se hvataju i za nove parfeme, ali i to je okej. Definitivno nešto što smo uporezivali jeste jeftinije nego u Srbiji, tako da eto, sa te strane i to je okej. Sada, jedan trošak koji mi trenutno nemamo zato što nemamo auto, jednostavno nemamo potrebu za autom jer imamo plaćen prevoz do posla svaki dan, tako da auto nam nije potreban. Sa druge strane, sve nam je ovde u blizini, što se kaže, jednostavno tako nam
tako smo, ajde da kažem, ugodili i sebi. Sa druge strane, gde god da idete, vozovi najčešće se koriste i karte su smešne. Mislim da nama dođe nekih 7-8 evra karta od Pardubica do Praga tipa, to je nekih 100-150 km. Kragujevac, Beograd, to vam je u principu u Srbiji to, a mislim da je negde oko 1000 dinara, možda 900-1000 dinara je karta u jednom pravcu autobusom od Kragujevca do Beograda ili obrnuto. Tako da razumete kontekst cene, znači i ovde nekih 8 evra što mu dođe nekih 900 dinara, 1000 dinara, ajde da kažemo. Tako iz tog razloga trenutno još ne gledamo o toj varijanti za uzimanje auta. Može, što da ne, ali trenutno jednostavno nam nije potreban, ali za one koji imaju auto, godišnja karta, znači parking nalepnica, ako nemate već svoje obezbeđeno mesto, znači unutar zgrade, ako nemate onaj podzemnu garažu, jednostavno lični obezbeđeni parking, nego morate na javnim parkinzima da parkirate auto ili ti ispred zgrade na javnom parkingu gde se plaća karta, godišnja karta za parkiranje iznosi oko 40 eura. Kažem oko, znači plus minus euro 2, zato što opet kažem ne znam koji je kurs evra, ali tu je, znači oko 40 evra. Sve zavisi opet od zone, sve zavisi od grada, ali mislim da ono što sam ja saznao da je najjeftiniji parking 30 evra godišnje u nekim manjim gradovima, a da tipa neki naseljeniji ili ti veći gradovi, čak u Pragu koliko sam čuo je nekih 40-45 evra, opet kažem zbog zona, ali ne prelazi 45 evra godišnje, što je opet kažem super. Ne znam koja je cena tipa u Beogradu, ali ja koliko se sećam, meni je godišnja karta u Kragujevcu bila 5000 otprilike, što mu dođe nekih 40-45 evra, tako da eto, tu smo negde u toj ceni. Tako da ljudi, pišite mi naravno u komentarima da li vas interesuju pored ovih troškova još neke teme. Naravno, ako imate neka pitanja vezana za konkretno neke troškove, naravno pišite i to. Rado ću odgovoriti u komentarima ili ti napraviti neki video o tome. Na Instagramu drago mi je što je masa vas eto kroz moje videe našla korisne informacije, pa ste mi se i na Instagramu javili sa nekim dodatnim pitanjima i savetima. Naravno, vidim da dosta njih želi da jednostavno da proba, ne samo da radi u Češkoj, nego Nemačka, Austrija i ostalo, pa jednostavno kroz ta neka iskustva koje su procedure, šta, kako, ovo, ono, iz moje neke tačke gledišta da vam kažem šta mislim, kako mislim, da li je život u inostranstvu bolji, lakši, teži ili šta. Tako da ljudi, hvala vam na podršci, hvala vam na svim pitanjima. Nadam se da ste i u ovom videu našli bar neke korisne informacije, da će vam značiti u budućnosti ili sada, sve zavisi kako ko gde i za kad mu trebaju neke od ovih informacija. Tako da, veliki pozdrav, lajkujte video ako vam se svidao, subscribeujte se za još zanimljivih klipova, zanimljivih tema, bit će još mnogo videa i još dosta zanimljivih tema i sadržaja, tako da do sledećeg videa, veliki pozdrav, uživajte, ćao!